Evidicu, kaj ima? Ma, standardno. Neke kladionice, varijanta. Ma daj. Mm. Imam frajera, sredio mi neki deal. O, konjske trke, vlad. Dobro, slušaj. Polovica. Zna se ko je u igri, ko pobjeđuje i to je to. Frajer ozbiljan ili igra? Upozno sam ga u gradu. Dobro, gdje si bio jučer, zvao sam te cijeli dan, čovječe, uopće se nemaš na mobitel. Mislim, zaki imaš mobitel? Bio sam na trci, to je konjskoj. Ali, to neka velika trka onda. Pa, za prave konje i pravo lovo. Mm. Ali nije u tom fora, išao sam u onaj centar happiness. A ono, ovo, kad se otvorilo dole. Imaju ti ove sokovnike. Za cijenu jednog dobiš dva. Ja znam da ti briješ na feng shui, da ti žena doma slaže stalaže po bojama, da ovo doma. Kažeš ti dva sokovnika, čovječe, pa dobiš si za svadbu jedan sokovnik. Od vas, ali ja više nisam bio ženjen, tako da nemam. A kaj sad briješ na zdravlje, ovo ono kao... Nije, pa ne, ovo, malo naš, promijenio sam se, imam drugu koku. Aha, da, da. Malo teretanica, ovo, ono, zdrav život, kaj. Smanjenje tjelesne težine i mogu, to. Mogu, kaj, pa mogu si to priuštiti, kaj, imamo vole. Kaj, ti buš išel onda, kaj, na plac po robu za sokom? Mali će otići, kaj. Mali kad fura stvari za kuću, sve, kaj, otići će on je usput. Kupite. Dobro je, kakvi su to sokovnici? Ovaj u teretani lik mi veli da je prošli tjedan bio ovaj kedila sokove i ovo ono tam za teretanu, multi ovaj, multi onaj, masa, bez masa i to. Ali pravi likovi gutaju te sokove, cijede to i to je to. I kaj ti buš pral taj sokovnik poslije pol sata? A imam žensku koja pere, kaj je, evo te neko pere taj sokovnik. Ma, kaj imam ih i dva za cijenu jednog. Kaj ću ti dva? Pa kaj, okej, daću tebi i jedan jebote. Dobro, do kada je to tamo? Kakva je to akcija? Kada je to? Do petka. Utovari ženu, ima čuda. Sve je na akciji. Kažeš, niko ne dolazi. Vidiš sam. Mislim, sjedim s konobarom i s tobom već pol sata ovdje, niko nije ušao, niko nije pogledao objektivu. A nisam konobar, ja sam glavni konobar. Dobro, dobro. Čuje, treba bi napraviti nekakvu, možda, tematsku objektivu. Mislim, nudiš tu jebote. Disneyland, šta? Pive jebote. Tematska birtija. Kaj znači tematska birtija? Imam pivu, imam dobru mjuzu. Kaj bi trebao dalje, ono, striptizije. Da, baš čujem ono trešti, evo. Ima frajer dole, evo, to ne, Buda bar krcati, evo. Lounge bar, evo, kaj. A napravi neka na taj džiri, evo, napravi, ne znam. Kaj puni, kaj mu, Bruce Lee piva dole, kaj. Buda bar, šta bi ja trebao sad otvoriti, ne znam, Isus bar. E, vidiš, nešto tako, za sve. Kako misliš, za koga? Za sve, vjernike. Bir za vjernike da otvorim. Bir za vjernike. Fino. Dobar dan, dobar dan. Dođu ti popi čašu vode iz pipe, kaj? Za vjernike. Ne, svi imaju. Šta? Misliš da neće biti... Pa nema alkohola, kaj ćemo bir za vjernike, nema, jem, kaj ćemo doći nema ništa moliti. Nema alkohola za one koji ne piju alkohol. Aha, ali imaš alkohol? Ako pije alkohol? Pa ovi misno vino i to. Pa ne znam, moraš raščetvorite. Osim toga, jebate, da, to razbijaju šajbe opet. Gle, napraviš za sve. Neće ti niko razbijati. Napraviš za ove, tam, jedan zid preurediš da imaju svoj zid. Za koga? Za židove zida? He. Za ove napraviš tamo, ne znam, sečije ovo ono, malo tepiha. I kak da se naplatim? Šta, rentam tepihe ili rentam zid? Šta, da, šta rentam kline se? Protiš fino sa onim košaricom, dobar dan, dobar dan, pokupiš. Da, kje ćemo oltar staviti unutra u birtiju? Oltar ima svaka birtija. Šank. Dobar dan, dobar dan. Molim vas piće. Moliš se i u crkvi. A ne znam koliko je to legalno, koliko to uopće može proći, koliko... Nema poreza na to. Na Milodari nema poreza. Nema poreza na Milodari. Nema.
I dobro, kada ćemo imati koncert duhovne glazbe i bit će sve puno ljudi. Imat ćemo koncert, jebi ga, danas ovo, sutra za ove, ekstra za ove. Ma ne znam koliko to uopće... A reci mi, jel to to legalno, možeš, mislim, može osoba kao privatnik otvoriti... Svako može otvoriti svoju neku vjersku zajednicu, šta? Ti imaš samo više njih. Otvori si ispovjedovnice, to ti je pametnije. Imaš vino kad uđeš u WC, kad veliš dva prsta i da vidiš. Dva prsta u usta, bit će mi se... Ne, nije ovo, znaš, malo bolje razmislim, nije to loše tako. Znači, to je moguće registrirati, kao privatna osoba možeš registrirati takav objekt. Nisi kao... Krunica... Ugostiteljski objekt. Ma da, buras, konobar je... Ne bi malo biti krunica, ono treba biti nešto... Konobar obučen u nadreskupak, e. Etik bar. Etik bar, zvuči strano. I časne sestre ko striptizet, ke. Ne, ni to loše, ne znači, ni to loše. Zato, dajte malo, dajte imaš tamo goste jedno, dajte samo sekundu, nije to tako loše da je da. Imam deal, da. Možemo zrihtati te po toj i toj cijeni, možemo zrihtati ovo, komad kamena za ove. Kuš, kožni sicevi. Klima. Sve šajbe na struje. I zadnja. Sve buras komplet. Zatamljena stakla. Rekla mi je knjigovođa da si mora smanjiti troškove. I onda sam to morao napraviti. S PDV-om toliko. Sve. Riješeno auto, cakum pakum. Sjedi, vozi, uopće nema briga. Udoban, sve. Dizel. Ma benzinac, stari, benzinac. Svi se okreću za nje. Svi se okreću za nje. Pa si ti misli sad. 19 cola, Feli. Kiki, rekao ti je stari da mu auto vratiš do 30, daš da idu na krstitke. Ja, Buraz, ne znam za tebe, ali ja sam se naježio. Meni je ovaj prostor katastrofa. Ove tople boje, kalogene rasvjeta, tamo disko kugla. Ja ne znam što je tip mislio kada se život ide ti. Ti ne znam, ono. Pa mislim, možda ne bi trebalo baš, šta znam sada, ono, previše nešto tu, ali... Ne znam, nekako, možda ne bi trebalo razbijati cijelinu. Znači. E, konobar! Glavni konobar, izvolite. Oprostite, da li je možda gospodin vlasnik kafića ovdje? Je. Mi bismo ga molili samo na trenutak, ako može doći. Evo, sad ću ga pozvat samo. Hvala. Da, kluša, ali ovo svjetlo što dolazi s druge strane, ako imaš ljubičnost u rasvjetu, onda ti je problem sa plavom bojom, jer to se stapa i to postaje crno. Aha. Se ne vidi ništa ovdje. Misliš? Pa, vidiš, ne znam, da. Ne znam, to. Da. Vidite sad, stvarno. Koje je ovo boje, rekli? Pa, crno. Pa, nije, nego to. Ma da. Kažu ti. To ne biš vjerovati. Ljudi loši. Ne znaju. Ne znaju ljudi, znaš. Loše, loše. Ja čuje. Ok, pažni ste me. Ču ti skenjati pare ili da mi preuređujemo ovo mjesto? Nisam razumio, čim se vi točno bavite? Ja sam režiser glazbenog ugođaja. DJ? Ne, režiser glazbenog ugođaja neke sasvim drugačije. Dakle, pogledajte ova vaša birtija, ova mjuza. Nema ljudi, neće ljudi to slušat. Mi vam zražiramo muziku tu da vam puna birtija. Dakle, puna birtija i mi garantiramo porast prometa 10%. Vi garantirate? Garantiramo promet 10%, od čega je naravno 5% naše. Bruto ili neto? Bruto ili neto, pa to sve zabava gazda. Naravno da je bruto, o čem pričate, mislim. Ste vi od juče u poslu. Dakle, mi vam zrežiramo program, naš čovjek dođe tu, napravi observaciju, tjedan dana provede u vašem lokalu, naravno kavica i to neke, ne? Da. I on zrežira glazbu za vas, za vaš lokal. Svaki dan u tjednu imate drugu glazbu, on vam zrežira. Ujutro malo easy listening, ne mrete ujutro ovako mi uzapuštati, mislim, pa kako? Šta je to easy listening, šta? Tihe easy listening, malo tihe, malo free jazz, malo R&B, neke, kak skvadra hoće pit kavu s to.
Gazda, pa da vi kušite, bila bi vam puna birtija. Valjda ja znam kaj pričam, valjda nisam ja bez veze inženjer. To mi je ono... Nakon toga krećemo, popodne kad dođu klinci, onda može to, hladno pivo, hard time, te nekakve bedne. To može popodne kad su klinci, da oni malo pivicu popiju to, ako to ćete naravno ispod 18. I onda krenemo pred večer. Metallica, HDC, rock, da, i onda da, kad da, se da. Zašprica, pred far, onda narodnjaci. Narodnjaci? Narodnjaci. I kažeš, ponovo ste profurali. A je, čuj, gledaj. Ono, napal sam se i pošalju mi poruku, ono, glupost. Kaj ima? A, kaj da ti velim, kreten. Misliš da je ona jedina koja može poslati poruku? Ma gle, trenutno je, mislim, ali nije to problem. Kad se napijem, kužiš, ja se ne vrem sjetiti nijedne druge, ne, kužiš. Ali ono, nije, uopće, ne bi volio nikad imat više ikad s njom, ne. Ali, a da makneš napal... taj broj jednostavno iz... Gle, to mi je bez veze kužiš kada ono znam na pamet taj broj, ne, to mi je tak sve jedno. A da ju nazoveš pa da kažeš da ona promijeni broj? Gle, to je još gluplje, ne, kada ja nju zovem, gle, daj promijeni broj da te ja ne bi slučajno više ono, kad u stanju pijanstva i kad se napijem ko krava da te zovem i ne znam kaj, ne. Mislim, to je isto bedasto. A da počneš malo više gledati ove stranice na internetu kako bi došao malo do spoznaja nekih, da to nije jedina žena na svijetu. E, gledam, kaj miš da sam glup, da ne znam da nije jedina na svijetu, znam da imaju žena na svijetu kuća. To sa internetom, mislim, gledaj, stari, to je... Lakše ćeš se. To je zlo, gledaj, internet je zlo, to ne bomo. Pa dobro, zlo je i nogomet i... Pa ne, i... dobro, pusti, ali ovo je meni... I ono, folk, tumač, ne, ovaj, kužiš. Etno glazba. Gledaj, stari, ja znam da se ti usra malo, ono, razumiš, prvi da, put ja je ovo, usra. Ono, a. Sve to meni jasno, ali to pički dim. Razumiš? To je govno. Da. Uđeš, izađeš, gotovo. Svačeš. Ma kaj uđe, pa ni to da ideš jebat nekad. Ma gle, ma nego šta je jebat, ti si jebao ikad. E, pa to ti je to, razumiješ. Kaj tebe boli kurac sad. Nemoj se, pazi, ja sam iskusan, ja sam prošao sve one vaše vikendice dole na Čivovu i Trogiru. On je prošao sve. Špica i ja smo ušli do jedne. U do jednu, i ovako. Da, i kaj, krali ste kaj borove ispred kuće. Ne, ma ja da je. Ne vodi brigu. Pa si prodaval tam nikako na placu. Staro bo... Znam sve, celu priču, gledaj, nemam. E, slušaj. Bazen je prazan, je li tako? Bazen je prazan. Bazen je prepakovan. Prazan je, stavimo skale, da, i... prozor, i ovo malo više. A prozor okay. Će past, prozor mora pasti. Jesi krkan, ali dobro. Dobra, je. Ali znaš kaj, ovo, mislim, gledaj, šalu na stranu. Mislim, frajer, ono, frajer, fakat sve rješava. Ovo je lika je preporučio. To je to. E, to je meni ja sigurno. Ja ne znam uopće kaj. Staro govno će meni objašnjati di moram ući, kako ću ući. E, gledi, šta on, sve zna. Sve frajer zna, čovječe, frajer je ono, gled, to, e, to je sve buraz, e, gled. Pa on zna koliko ima love. Ne bi ja sad bez veze nekog bez veze. E, gled, preporučili su mi ga i to bu to. Fraj zna sve. Znači, di, kaj, zakaj, ko, kome, sve. Šta je on, pičku materinu, Superman jebote, šta je ono? A kaj ja znam, ja možda je ono, jebote, ne više rovat, ne. Dobro večer, Bog. Dobro večer. Čujte, znate, mi smo imali ovaj... Ali, znate, mi... Kome vi? Sjeci. Kartama sve piše. Stari moj, čvrsta ruka, nema tu puno cijele mile. Kuš, ti jak nju ne stisneš odmah iz početka, gotovo je stari moj, ti se postoje razbahati, postoje, nemaš više otići jebate pišati, da ne napišeš. Draga, otišao sam pišati, vraćam se za 3 minute. Kuš. Ma zna stari, ali znaš da nisam takav. Znaš da je to meni onak, teško mi je to napraviti, jednostavno ne mogu, probao sam, ali ne ide, Znam, ti si jebija, ti si malo više emo, to je, mislim, to je okej, okay, mislim, ono, jebija, to je tvoj karakter, ono, ali ako se ti tak ne postaviš odmah na početku čvrsto prema njoj, gotovo je posve stari. Sluši, žene su ti sve majstorice u toj pasivnoj agresiji. Uzi si malo knjigu, čitaj, pičeš, žene i jednako pasivna agresija. Ona te natjera da se ti osjećaš krivim, kuži. Zato kad si otišao s dečkima na pivu. Što je stare, to odmah čusto, čuj stara, idem, vraćam se kad me vidiš, točka. Nema tu... E, maco. E, pusa. Aha, joj,
Prosti, znaš, ja sam, tu sam sjel sa friendom na kavu, da. Ne, nema frke, evo mi doma. Evo mi doma, dobro, dobro, pusa. Šta? Uloške, da, uloške. Dobro, znam, znam, medium, jel tako? Okej. Može, pusa, evo mi doma za sekund. Konobar, može račun vas, molim? Znači, čvrsto stari, ako treba i šamarčina, šamarčina, čuz. To je za ljude. A kaj kad je on jači od mene? Mogu ja malo, nema... Ne, ali ga obiriti. Samo ti. Pa malo da. Televizija mi je blizu, TV tekst. Aha, da. Ti je dobro? Ti... Ti mate... Ma ja povek alergija jebate. Ja. Šta imaš ovo? Ma evo. Problem, jel? Ma stalno. Alergija, mate. Nikak na zelenu granu, stano mm-hmm. jedni problem za drugim, ne, nikada. Ono, stavila me cura, kuviš, pri tog mi ono truje psa koja, mislim, ne vjerovat, ne. Kaj najbolje trebao sam dignut kredit, ona mi je trebala biti jamac za kredit. Skladite vi? A? Vi ste nekli... Ne, baš, ne. No, uglavnom, ne. Ono, samo nekakve pizdarije, nikak ne znao, ono. A ovo ste upravljač? Treba kupiti auto. Upravljač televizije, samo sekund, samo sekund. Aha, da, sam mi dajte. Evo je nove televizije, uzeo gazda novu televiziju, mate, uje. Da. Ne, ono, ba, teletekst, super sport. I uglavnom, ne, ono, kaj ja znam, stalno neke, plaća mi kasni, mislim, ne. A trebao sam baš taj kredit za auto, ne, ne. Jer mi je ovaj, puknula guma, ne. I ovaj, mislim, puknula mi guma na auto, treba kupiti nove, zima ide, ne, treba zimske gume. Znate kak je to, ne? Mm-hmm. I ovaj, tako, uglavnom, ono, kaj ja znam, dođe mi da se ubijem. Mm-hmm. Ne znam, kaj bi, jednostavno mi je do svega. Jebo te, paziva, Inter, jebo te, led. E, kad se god na Inter kladim, Da, ja ne znam, ja se ni ne kladim, nisam dobro plaćao, nemam uopće, nemam za niš, ne. Tu zadnje pljuge kaj imam, to pušim, pivu sam popu. Kaj? Ali odlično, ba, imao sam super kladionica tu, Krebirti je se otvorila, je, strašno strašno, mala no, radi bombončić je. Ma pusti ih, vrazu, ne viš kak je mene moja zjebala. Kako kod vas ima problema? Pa velim, ne, ovo, kaj cura me ostavila. Ne znam, reci ti, je li stvar u meni, šta? Pa ja sam ti rekao prvi put, nisam je htio slušati. Ono, kad se išao ženiti, rekao sam ti da pričekaš. A jebi ga, slušao sam srce, svi su mi rekli ono, a dobro, ljubi se, ženiš se, kaj sam sad ono? To je okej, s te strane to okej. Drugi put jebate se, još sam išao upoznavati i punicu, ne gledaj, ne gledaj, sve, ali ne, zaboravi. Bilo pa prošlo, ovaj put imam rješenje za to, tako da se ne zaletiš. Postoji jedan čovjek koji rješava probleme ljudima. Saznao sam za njega preko Buraza. Da. I on će večeras doći. I kad treba će mi reći, to žena za mene ili nije? Gle, ne znam. Znam samo da frajer rješava sve probleme koje postoje. Financije, brakovi, nevjere, reci. Kaj bio je energija nekako, šta? Ne znam, ne znam ništa. Ne, samo da mi frajer kaže, je li biološki sat ili, ili sam fakat zaljubeno? Znaš, samo da mi znam da je to... Razmakni flaše. U astralnim projekcijama svemira kroz implicitne trenutke... Moj prijatelj, gdje mu treba riješiti ovaj znam, problem? Znam. U astralnim projekcijama svemira kroz implicitne trenutke tvoje situacije u kartama će se pokazati odraz tvog hipotalamusa koji sjaji poput najsjajnije... Šta je blokiraš? Pa ne, niko nema nikoga doma, a? I nikoga doma, jebe, pozdrav te, moj frika iz zatvora, pička ti! Jebe, gospodine! Ti jebe, mater, ti jebe! Puh!